Ja za drugi život ne znam, brate. Meni je sve to zanimljivo. Jebi ga. Uz rizik, razumeš? Stalno je to ponavljao, brate. Put kojim je hodao bio je prostran, brate. Dugačak. Poput bulevara. Tu ti je, brate, sve na dohvat ruke. Ali jebi ga. Tu si ti nekome na dohvat ruke. Pička, bre, jebaću ga usta. Pa sad je prebio ovde, pa to je neki primari ovde iz Krave. Znam da živi na otečku. Ja ne mogu da verujem, bre. Krata na otečku. Ugasit ću ga. Mare je bio moj najbolji ortak, brate. Razumeš? Znači. Ne znam da li znaš osjećaj, brate, kad ustaneš. Probudiš se. I prva stvar koju uradiš, brate, je da okreneš ortaka. Izblejite ovo ono, kafice. Znaš šta je osjećaj, brate, a? E pa vidiš. Taj osjećaj, brate, ja više nemam. Razumeš? Pa tu je znači, a? Aha. Na Ziceru. Još jedno mi se sreće osmehnula u lunzi. Ubija me repere jer sam jako čusi. Ovo je duboko za vas jer imam dubok glas. Najti trije za biznis i uterujem vam strah. Brze mašine uzdižu prašine. Ledena je kocka ne ubija. Šta je sad, siso, a? Pa gledaj, ja za drugačiji život ne poznajem, razumeš? I meni je to sve, jebiga, sve to zanimljivo. Sve to je bilo uz rizik, razumeš? To je neki izazov, jebiga, nešto bez čega ja ne bi mogla živim. Momci sa Voždovca iz Novog Beograda. Bata Trlajić, 31 godina. Član Novobeogradskog ganga. Vlasnik restorana i noćnog kluba. Više puta osuđivan zbog težih krivičnih dela. Svi su bez para. Najjeftinije je zabavljeno da kupe tetejac ili da kupe neki škorpion ili da ukradu za 300-400 maraka. I da počnu da pucaju. Marko, na spavanje. Da, evo, sad ću. Da izađu iz tog sivila na bilo koji način. Da izađu u novine. Da izađu.
Pa gledaj, ja za drugačiji život ne poznajem, razumeš? I meni je to sve, evi ga, sve to zanimljivo.